Kako si ti dobio nadimak McLeod? Mene su žene nazvale McLeod. Jer ja sam uvijek one glavno vodeće. Ja sam se obračunavao sa time da bi oni odradili, slušali. Jer ako ti pustiš toga i javašluk, ti si gotov. A da li si ti dobio nadimak McLeod po onom šerifu McLeodu iz televizijske serije? Iz iste te serije šešir sam nosio, neustrašiv. Glej, oni su to znali i oni kažu, evo ga McLeod pravi ono što su gledali to. I dobro, tako je to stalo. E, i mene posle Milošević zvao McLeod. Kad sam bio kod Slobodana Miloševića, on mi je rekao, ja sam skinuo šešir, on mi je rekao, vidi, nemoj da skidate šešir, nema potrebe, jer vaš je imidž sa šeširom. Mene su predstavili kao McLeoda i on je rekao, kaže, da, čuo sam o njemu sve, znam o njemu sve i drago mi je što danas vidim i njega u ovom društvu. Posle toga, ja sam preuzeo stari trg, provodio mere onako kako bi najbolje trebalo da bude i za ovaj radnike. Međutim, imao sam sukob sa Krstom Jovanovićem. On se žalio kod Nikole Šajinovića i u kancelariji gdje je držao sastanak, zvao je Šajinovića da kaže da dalje ne može da radi sa mnom. Ja sam slušao sve što je on rekao. Gospodin Šajinović ga pitao, gdje je McLeod? On je rekao, evo ga ovdje. Tad je bilo nas negdje oko 18 direktora u toj sali gdje je držan sastanak. Kaže, dajte mi ga na telefon. Ja sam otišao na telefon. Razgovarali smo i on je rekao, McLeode, nemoj bre da budite ovaj, slušajte se među sobom i te stvari. Međutim, ja sam mu rekao, gospodine, druže u stvari, ministre, sa njime nemoguće raditi. Jer drži se stanke po 12 sati, a nikad ni u jednoj rečenici ne pomene proizvodnju. To je elementarna nepogoda za Trepču i njega morate hitno, kako god znati, umete da maknete jer će potopiti rudnike i stvoriti čuda. On je potrčao da mi uzne telefon iz ruka jer nije mu bilo pogodno što sam govorio. Međutim, ja mu nisam dao telefon, rekao sam čekaj si, ti završi, pusti da i ja završim. Kad sam završio, on je odmah prekinuo sastanak dalje, sastanak prekinuo i rekao, kaže, drugovi, ovaj gospodo, kaže, ja nisam dalje spreman da nastavim sastanak i sastanak je završen. Ja sam mu rekao, hvala Bogu, na jedan put da ga završite na vreme. Pošto je došlo do situacije da nije moglo dalje sa njime da se radi, gospodin Goran Milinović i Nikola Šajinović su zabranili da bilo kakvi kontakt imam sa Miloševićem. I ja nisam mogao da dođem u kontakt sa njime. Moj prijatelj, Albanac, ja sam i zvao Šiftare i tako je ostalo, da i dan danas zovem Šiftare, mi je rekao, ako Slobodan Milošević dođe u stari trg, pošto su oni tražili, kad se zatvorili u jamu, da Slobodan Milošević dođe, ako dođe u stari trg, da će ga likvidirati. Ja sam dao državnoj bezbednosti i državna bezbednost je obavestila njega da ne dođe u stari trg, onda on otišao u elektroprivredu. Oni su bili razočarani u njega, jer su određeni kao što je bio ovaj Veli Deva i ovi Bahri Oruči, oni su tražili da, jer za vrijeme vladavine njegove ne može da dobiju ovaj Kosovo Republiku. I hteli su da ga likvidiraju bilo kako, ako bide došao gore. Da bi došao on do starog trga. To je takav teren gdje nije moglo da dođe do velikog obezbeđenja onako kako je trebalo. I verovatno da bi to oni odradili.
i sigurno da bi odradili. Želeli su to da odrade. Imalo je određenih ljudi koji nisu krivili njega. Isto iz albanske nacionalnosti. Nisu ga krivili. Ali ogromni deo zavedenih radnika to je bio spreman da uradi. Oni su videli da tu više nema šta da se traži, da se mora likvidirati, kako se mogne doći do njega da se likvidira. I određeni Albanci koji su bili moji prijatelji, kaže, vala smo došli u takvoj situaciji, kaže da dalje ne može se izdrži. Milošević je 100% znao da sam mu ja spasio život, jer je preko državne bezbednosti obavešteno svemu tome što sam ja dao doprinos da se to obelodani. Kod Miloševića nije moglo ni slučajno da uđem i ja sam preko svojeg prijatelja Ljuba Vukadinovića i Vlasta Milatovića uspo da kod njega dođem. Međutim, kad smo došli u Beograd da posetimo Miloševića, on je tada bio na jednom sastanku kad je Kupres drugi put bio zauzet. I Goran, ne znajući da sam ja Meklaud tu sa njima, ne znajući, on je rekao da negde oko 15 do 1 možemo da dođemo kod njega gore. Ali pitao je Ljuba, ko je sa vama? On je rekao, sa mnom je Milivoj Nedeljković iz Prištine i Vlasto Milatović iz Sušice. On je rekao, ko je taj Milivoj Nedeljković? Je li ima on nadimak neki? On je rekao, nema, mi ga zovemo Miću. I on, ne znajući da se radi o mene, kad smo posle provere izašli gore kod njega na drugi sprat, Moran mi je rekao, čeka bre Meklaude, vi niste iz Prištine. A rekao, da, Gorane, tvojom zaslugom i zaslugom Šejinovića, ja sam iz Prištine. Dobro, kaže, sačekajte par minuta, sad će onda dođe, kaže, i da... Međutim, Ljubo Vukadinović i Vlasta Miletović nisu znali da se ja sa njime znam. I kad se Slobodan Milošević otvorio na harmonika vrata, kad je video mene, joj, kaže, vidi koga gledam, šerifa Meklauda, joj, Meklaude, kako si? Ja rekao, evo, predsjedniče, kao čovjek po sankcijama. Ta smo imali sankcije, to je bilo 1994. godine. Kad smo ušli, seli smo, on je sedeo za stolom i preko njega bila je slika Mire Marković. Ja zagledam bolje, vidim ruža, postoji ona na glavi i tako te stvari. I tu razgovaramo. Ovi su odmah počeli da iznose situaciju kaka je na Kosovu. Ljubo i Vlasto. Ja sam slušao, usnici su mu drhtale. Jer se tada pisala neka peticija koja je bila. Drhtale su mu usnice i počeo, pa šta hoće, kaže Trajković, šta hoće, kaže, ja sam njemu sve dao, dao sam mu stan u Beogradu, dao sam mu ovo, kaže, on je imao ovlašćenja, on je jurio šiparice, kaže, a nije ništa uradio. Ja sam video, da kažem ovako, seljački jebo čar vajdu, ja sam došao kod njega da mu kažem ono što smo se dogovorili na dnu njive, da nije spalo na vrnjive, tako. I rekao, kako sam video situacija da se odvije, ja sam mu rekao, predsjedniče, ja sam čitao tu peticiju. I ja je rekao, nisam potpisao iz razloga, ali ne zaboravite, 85% do 90% što piše u peticiji, to je tačno. Ali, rekao, imala je samo jedna rečenica koja je blatila vas i ja je zbog toga nisam potpisao. Ali, rekao, ne zaboravite, druže predsjedniče, narod je uz vas. Rekao, i ja što sam bio, rekao, na isprećaju u armiju, što na svadbe, uvek je iznad glavnog vodeća bila slika vaša i naručivale se pesme Ko to sinoć kroz to polu prođe. Pošto on bio šeto, već od nervoze šeto po kancelari,
nije Đorđe, nego Slobodan Milošević. I onda je on seo i pitao je mene, šta je bre sa Trepčom? Ja sam rekao, ja ne radim u Trepči. Nego, a rekao, radim tamo gde bi najmanje smeo da radim. Gde? Tamo gde ubiju, a nikad se ubice ne nađu. Kaže, konkretno gde? Konkretno u Glogovac meljem kamen da bi ostao živ. Kaže, čeka bre, zašto mi nisi javio? Zašto mi se nisi obratio? Rekao, predsjedniče, vi ste okruženi Glogovim trnjem. I kod vas je sina ne može da prodri. Kaže, tačno je. Kaže, li imaš neki dokumenat? I ja izvadim iz tašnje i dao sam mu da pročita ono što sam slao Goranu Milinoviću i njemu što sam slao. Kad je on pročitao, nije mogao da veruje sve ovako. Kaže, Gorane, dođi do mene. Goran je došao i on mu je preko ramena dao, kaže, si dobio ovo? Kaže, ja sam. Pa što me nisi izvestio? Kaže, ja sam mislio sam da završim. Pa znaš ti, kaže, pa što nisi završio? Kaže, nisam, kaže, ovaj, ali znate vi ko je McLeod? Kaže, znam. I u tom razgovoru ja sam mu još ispričao šta se dešava, ko je sad u Trepči, ko je te stvari. I ispričao sam mu do detalja kako se situacija odvija sad. On je rekao, ko je tamo sada? Rekao, tamo je sada Milenko Ilić, čovjek koji ima debljinu, rekao, oko metar. Mos je rekao, kojim on prolazi, to je 1,20 m. I kad se sreo ujutru sa radnicima, pošto sam ja čekao lokal da idem za Kosovo polje, morali radnici da se vrate u rikverc da bi ovaj ušao direktor u upravnoj zgradi. Tu smo se svi nasmejali te stvari i s obzirom da sam mu kompletnu situaciju ispričao, on je rekao, miri, zovi mi, daj mi Dragana Tomića. Dragan Tomić je bio predsjednik skupštine. Kaže, Dragane, da dođeš za 10 minuta kod mene. I Dragan je došao i on ga pitao, kad je ušao, on ga pitao, poznaješ li me Klauda? Kaže, ne, čuo sam za njega, ali ne znam ga. Kaže, sad imaš priliku i da ga znaješ, i da ga upoznaš, i da ga čuješ. Molim te, ispričaj njemu ono što si ispričao mene. Jer ja sam mu rekao da je Trepča u takvom stanju i rekao, kao, znate, kad se spremi mrtvac da se zakopujem, sve se pripremi, samo još treba samo da se zakopa. Jel čuješ, Dragane, to? Kaže, on, čujem. Sram vas bilo. Kaže, a vi mene lažete. A vidiš kako je stan. Rekao, predsjedniče, ako mislite da Trepča krenje iz ovoga da je upala sada, rekao, jedino morate vi da dođete da se obratite tamo da radnice vide. A rekao, onog kojeg ste vi postavili, poslali, a rekao, vi umjesto da mu zabodete nož od oškura do bijela grla, vi ste ga unapredili u predstavništvo u Moskvi. Kaže, tačno. On kaže, šta misliš ti, McLeode? Da li bi ti teo da budeš direktor, generalni direktor? Rekao, predsjedniče, ja ne mogu. To treba čovjek koji ima od 35 do 40 godina. Ja imam preko 50 i ja nisam u stanju da to obavim. Jer to treba 22 sata, 23 sata da radi ovaj da bi mogao da... Kaže, si ti čuo za Novaka Belića? A rekao, čuo sam, ja znam da je u Fagaru neki direktor. Jel imaš ti predlog neki? Rekao, nemojte, predsjedniče, nemojte da dovodite čoveka sa strane. Jer čovek sa strane, on, ako dođe, a mi imamo preko 200 intelektualaca Mitrovica ima, izvečan. Ako taj dođe, njegov cilj je samo, rekao, da to je kao kad bi doveli vi u vašu familiju komšiju, on bi vas opljačkao, da ne kažem, ono drugo uradio i otišao. Kaže, tačno, predsjedniče, prvo, šanse nema da dobijete informaciju.
Jer vi ste okruženi tako kako ste okruženi, vidite sami kako je. Ja ne mogu da dođem do vašeg, do vas. Kaže, vidi ovako. Gospodja Mira mu je bila sekretarica. Miro, dođo vam. Kaže, od sada, pa u budući. Kad god me Klauzove ili šalje neku poruku, bez provere da mi date. Ali šta se dešava? I ona prihvatila to. Kaže, si čuo? Čuo sam. I sada u tom momentu ja, nije mi dao đavo mira, i ja kad vidim Miru, njegovu suprugu, ispred njega, da, ispred stola, uveličena slika kao nekadašnja Tita. Ja kažem, druže predsjedniče, ne konsultujem se sa Ljubom i vlast. Druže predsjedniče, kad bi mogli, ako bi mogli, da Miru Marković i Nikolu Šainović nikad ne pokažete na televiziji. Jer narod je razočaran tamo kod nas, jer su vam toliko autoritet srušili da je to nemoguće. Međutim, on je naglo pocrveneo, pa se povratio, razumeš, i izašao, nešto bio vani momentalno. I Ljubo je mene rekao, kaže, joj, koga sam ja doveo, pa joj, kuku nama, pa kaže, oni to su njegovi najveći ljubimci, a ti si tako rekao. Rekao, ja sam mu rekao istinu. Slušaj, kaže, ja ti garantujem da mi ne možemo izaći iz Beograda živi. Zašto, bre, sam mu rekao istinu? Pa ti si upropastio sve, pa dete, ja razio dete. Rekao, to je tako i tako te sam. Ljubo i Vlasto nisu hteli već sat vremena da uđu u kola kojim sam i ja vozio, plašeći se da ne dođe, da ne poginem. Ja sam tamo negde oko, kod Kruševca, u jednu kafanu svratio i platio pečenje da se pomirimo, platio pečenje da jedemo, pijemo. Nisam se uplašio jer tako sam mislio da sam mu istinu rekao. A oni su se plašili. A ja nisam se plašio i rekao, ko me likvidira, neko me likvidira. Ali sam rekao ono što imam na duši, molim lepo. Mekao, ti se našao na mjestu direktora rudnika Stari Trg u Trepči u dramatičnim vremenima kad su se Albanci zabarikadirali, kad je došao Slobodan Milošević. Kad je ova nesreća počela na Kosovu? 1980. godine ja sam bio predsjednik rudničke konferencije. Komunista? Komunista, Saveza komunista. Te godine Stari Trg je izabran kao najbolja radna organizacija na teritoriji Kosova iz Srbije, da kažemo tada, i dobio sam nagradu Avnoja, lično koju sam ja primio od Dragoslava Markovića. 1981. godine izbile su demonstracije na Kosovu. U tom slučaju ti demonstranti su obišli celo Kosovo izuzev Starog Trga. U Starom Trgu ja lično nisam dozvolio, jer na Komitetu opšte narodne odbrane, koji je vodio Šućur Kelmendi, a ja sam bio stalni član tog komiteta iz razloga što sam bio komandir teritorijalne odbrane i civilne zaštite. Kada nam je direktor saopštio na komitetu da demonstranti treba da dođu u Starom Trgu, ja sam mu rekao, direktore, ne može da dođu. Jer demonstranti da dođu 80. godine da primimo nagradu Avnoja, a 81. da primimo demonstrante, to ne dolazi u obzir. Pa kaže, pa šta misliš ti, kako to mi možemo da sprečimo? Možemo, jer sam ja komandant teritorijalne odbrane, mi imamo naoružanje, imamo opremu i mi ćemo sprečiti i ako treba i pucati. Jer on ne može da nam unište vitalne objekte i tako te stvari. Pa kaže, si ti normalno. Ja ovog trenutka idem da mobilišem ovaj opšte narodnu odbranu. Pošto je opštu narodnu odbranu sačinjavalo 60 članova, imali smo i bojevu municiju i
probnu municiju. Međutim, on nije, u početku nije verovao, ali s obzirom da je video da ja to dosta ozbiljno znao, meko ozbiljnog čoveka, on je otišao i u Mitrovicu rekao demonstrantima u Starom trgu ne može da dođete. Kako ne može? Ne može jer ima jedan, kaže, nenormalan čovek. Pucaće i zvaće krvoproliće. I onda oni su prvo pokušali, bunili se, mora da idemo. On je rekao ne može jer krvoproliće će biti. Međutim, on je njima, kako je rekao to, policija je zabranila da idu za Stari trg i tada su dva njih sa mosta kako skočili u sitnicu i nastradala su. Veli Deva, Jazen Vlasi, kaže, niste smeli da zabranite da demonstranti dođu u Starome trgu, jer, kaže, ako bi, da su oni došli, da bili bi Kosovo Republiku. I Šućura Kelmendije su smenili. On je, a postavili su Nedžata Kelmendije. A za mene naredili su, kaže, da se likvidira. Da te ubiju? Da ubiju, nego šta. Ili da pokušu preko onoga Sima Kosovca da me odmah promene, da ne budem na toj funkciji koju sam bio. Međutim, Sima Kosovac je rekao njima, kaže, dobro, ali nađite čoveka koji treba da ga zameni. I oni su predložili jednog, a oni, Simo Kosovac je rekao, nije podoban i ne može. I ja sam ostao tu gde sam. Posle toga, Nedžad Kelmendi, pošto sam ja radio puteve, bio zadužen da radim puteve za albanska sela, ja sam ga bio zamolio, pošto sam toliko uradio za njihova sela, da li mogu za jedno 10 dana, 5 do 10 dana, da uradim za moje selo, Lovac, put. Kaže, nije više od 10 dana, rekao nije. Onda on rekao, može. Međutim, Šajn Bajgora, predsjednik opštine Kosovska Mitrovica, i Aše Musa, što je bio pravobranioc, oni su došli da spreče da buldožer ide za to selo, da se prekinu radovi na Kačandolu, da se ide za selo Lovac, i došli, pozvali na taj sastanak. Nedžad me zamolio da dođeš, jer, kaže, dolazi predsjednik opštine Mitrovica i Ašim Musa. Ja sam otišao na tom sastanku, na tom sastanku je bio Ševče Betulahov koji radi sa tom mašinom i Kostić Radonja koji je bio tehnički direktor. I kad smo otišli gore, oni su rekli, ne može, ko je vama dozvolio da ide buldožer? Ne može da se radi na srpskom selu. Ne može za selo Lovac, jer, kaže, ne može za teritoriju Banjska, jer mi smo tada kupili dva buldožera, jedan za teritoriju Kolašin, drugi za teritoriju Starog trga i Bajgore, tamo njihova sela. Ja sam mu rekao, zašto ne može ovaj predsjedniče? Pa ne može. A rekao, čiji je Stari trg? Stari trg je jednako kao onome u Gurni Milanovac, kao onome u Kraljevo, kao bilo kom u Srbiji. Stari trg je isto i za njih, i za nas. Međutim, Ševčet Betulahu je rekao, kaže, znate šta, tu je, kaže, mač sa dve oštrice. Ako srpska sela čula su da treba da dođe buldožer tamo, ako, kaže, ne ode buldožer, reći će, kaže, da nacionalno smo opterećeni i, kaže, mora nekako to da vidimo, bar da 5 dana damo tamo. I onda Šajn Bajgora je rekao, znate šta, mora da se pitu građani. Ako građani dozvoljavaju da buldožer ide, onda ćemo, kažete. Međutim, oni kad su pošli da to Ševčić je otišao, dobio zadatak da pita građane. I kad su otišli oni u Kačandol, pre nego što su stigli, oni su rekli ovome da, kaže, gazika koja ga vozi, da se izvrne, to mi je Ševčić posle pričao,
da se izvrne da bi poginuo Ševčet. Međutim, za veliku, kad je on teo to da skrene sa te u rovinu tu, Ševčet je ispao na put, oni su otišli, svi trojica su dole poginuli. Sljedeći dan, bila je sahrana tih, i sljedeći dan ovaj Ševčet je otišao da pita. Ali sa njim je otišao i Jaši Musa. I kad je on pitao građane, da li dozvoljavate da buldožer iz Kačandola, iz tog sela, ide za teritoriju Banjske, 5 dana. Oni su pitali ne građane, za koga to? Kaže, za vašeg direktora Meklauda. Za njega? Jeste. Ako je za njega, i mi idemo mu pomašati. I ja sam, posle toga, mi smo buldožer doterali na teritoriju Žerovnice, ali za našu nesreću, da vam iskreno kažem, taj narod je bio veoma neprosvećen za puteve. I oni su rekli, kaže, ko je... Šta će nam put? Kaže, ko je ta budala koja je došla da ruši srpsku zemlju? Albanci su hteli da ti pomognu, a Srbi nisu. Jesna, Srbi, kaže, čak me nazvali budala. Šta će taj da ruši srpsku zemlju, da se presele Albanci ovamo, razumiješ? Međutim, pošto sam ja bio određeno Starog trga da potpisujem za gorivo i dnevnice i za albanska sela, to sam isto preuzeo da radim i za moja sela. I niko nije postavljao pitanje. Taj buldožer je radio 2,5 godine. 2,5 godine radio, ne 5 dana kako bilo, 2,5 godine. I 84 kilometara puta sam ja napravio bez jednog dinara, samo su građani trebali da daju ručak kad dođu onome rukovodcu mašine. U to vreme su tebe voleli i Albanci i Srbi. Pa voleli su, jer sam ja, da vam kažem iskreno, imao sam velike prijatelje kod Albanaca i kod Srba. Međutim, posle toga došlo je do smene Nedžeta Kelmendi. Jer videli su da Nedžet Kelmendi ne radi ono što njim odgovara. Što odgovara Veli Devi, Azemu Vlasiju i šta ti ja znam. I smenili su da veli Burhana Kavaju. Burhan Kavaja je bio moj školski drug iz Beograda. I on je počeo da pravi neke, šta ti ja znam, tako te stvari, smicalice. Bio je jako veliki nacionalista. Ja sam imao nekoliko sukoba sa njime i rekao sam mu, čeka bre, ja ne mogu da shvatim. Ja volim moju naciju i ti voliš svoju naciju. A razlika između mene i tebe, što ja ne mrzim tvoju naciju, a ti mrziš moju. Je bilo tu i teških reči, je bilo opravo među vama? Tada kosovsko rukovodstvo je zamerilo strahovito i Nedžetu i Šućuru Kelmendiju su zamerili i tražili da se što manje radi. Jer navodno protekla je neka ideja Trepča radi, Beograd se radi. Trepča radi, Beograd se gradi. Jasne. Treba će im ta ruda kad Kosovo bude nezavisno. I da ne ide ta ruda u Srbiju. Da. Da Srbija ne zarađuje. Jasne, da ne zarađuje. Taman tako. Ja sam na svakom sastanku bio protiv takih odnosa između Albanaca i Srba da se tako nešto dešava. Ali sada počele su da štrajkovi. Jedan štrajk, drugi štrajk, tako da sam ja za vreme mog mandata, dok sam bio tu, dokle nisu bili ono zatvaranje u jami, imao 75 štrajkova. I Redenta je tražila od rudara da štrajkuju. Da štrajkuju. Da obustave proizvodnju. Ali to je tražio, da vam kažem iskreno, i Veli Deva i na sastanku i
oni su pokušavali oko toga. Međutim, bilo je Albanaca koji su se borili za ovu državu, tadašnju državu, koja je bila. Bili su lojalni državi. Jesi ih ti razgovarao s njima? Šta su oni tebe govorili? I oni su se isto slagali što sam i ja predlagao i oni su bili protiv ovih ovaj, koji su nacionalistički ovaj, opredeljeni. I te smo ljude na neki način, mogu da vam kažem, i ganjali. S obzirom da sam ja bio toliko, prošao sam kroz sve te ure, sve, poznavao sam svaki delić svakog čoveka u duši. Ja sam znao ko je veliki nacionalista, oni su pokušavali da te ljude postave na naj mesta da je najviše mase ima, kroz spuštanje građe te stvari. I kad bi oni predložili nekog od tih da taj radi na spuštanju materijala i ljudi, ja se suprostavljao da taj ne može jer je nepodoban za te stvari. Njima to nije odgovaralo što sam ja tako se ponašao i onda su mene razmestili da idem u radnoj zajednici, da budem direktor radne zajednice investicije i razvoj. Ali posle im nisam ni odgovarao, kaže mačite ga gore, nek ide on gore, manje će da nam smeta da ovo sprovodimo, ovo što smo zamislili. Ja sam otišao gore, Ređo je bio direktor i onda Ređo je rekao ovaj da treba imamo jedan sastanak sa institutom iz Beograda. Kako se zove, Ređo? Ređo Drvišević. On je bio generalni direktor? Generalni direktor tada u Starome trgu. Predložili su, pošto sam ja, iskreno da kažem, savjesno radio svoj posao. Ja sam počeo da ulazim, da čitam projekte, da čitam ono, da vidim šta je značajno za Stari trg. I predložili su da jedan projekat koji je već postojao, da ga kao njega odradi. Ja sam se suprotstavio na tom sastanku, rekao, taj projekat postoji. Kad su oni videli da to ja poznajem tu problematiku tu, kaže, a ako ovaj ostane ovdje, mi dinar jedan ne možemo da ubodemo. I vrate me opet na proizvodnju. Da budem tehnički direktor proizvodnje. I ja odem na proizvodnju i jedno vreme Šutjul Kalmendi je bio na more. I došli se na tom sastanku svi rukovodioci iz Kosova, iz Mitrovice i tako. Svi. I na tom sastanku je bilo pitanje zašto nema proizvodnje. A oni su kočili proizvodnju, a pitao zašto nema proizvodnje. Tada Veli Deva kaže, dobro Milivojeviću, reci ti nama, ima, kaže ja koliko sam upućen, imamo negde oko 70 inženjera diplomiranih u Starome trgu za rudarstvo. I kako to ne ide proizvodnje? Rekao, ne znam, vidi da vam kažem iskreno da ste tačno pogodili, ali tu je negde oko 70-75 tu ima. Ali rekao, ima koji su prošli kroz školu, škola kroz njih nije. Dragan Antonijević, koji je bio predsjednik sindikata, nažalost Srbin, on kaže, a rekao, evo ja mogu da dignem ruku i mora dva prsta da saknu. Spustim, trojica njih koji su, kroz koje je prošla škola i oni su prošli kroz školu. On me pitao, kaže, da mi kažeš ti koje, kroz koje nije prošla škola. Preko puta mene se dajo Bahri Uroč. Ja kažem, lakše bi bilo da ti kažem kroz koje prošla škola. Ali rekao, reći ti kroz koje, ako mi ti kažeš, pošto je bilo 14 organizatora štrajkova, svih štrajkova, 14. Pa ste sveli na 7. Pa onda na 1. Ako mi ti kažeš te, ja ću da ti kažem ovo. Međutim, to je prohujalo dole u proizvodnji i jutru kad sam ja otišao, Bahri mi je rekao, kaže, dobro si mu rekao. Kad sam ja otišao dole, u prometnu gde treba da se ovaj, dole za proizvodnju, idemo dole u jamu, Albanci nijedan nisu hteli da siđu u jamu. Kaže, da nam kaže, ja pitam, one, zašto niste u jamu? Kaže, ne, da nam kažete zašto ste rekli da kažete kroz koje nije prošla škola. Zašto ste nas tako ponisili?
Pa nemoj bre da se zebam. Idite dole, radite i te stvari. A veliki deo Albanaca, stručnjaka koji su bili vekave majstori, poslovođa kvalitetni od Albanaca koji su bili, oni su mu rekli, nemoj bre, kaže, da nam šalješ te ljude, jer više nam smetu nego što nam pomažu. Ja kažem, idite, ne, kaže, dobro, izađite gore na prometnu, to je da se državu zborovi radnika, i jednom Miću Milojeviću, kažem, donese kartu. I on donese kartu, rekao, kome nije jasno? I jedan zećiri se javi, kaže, mene nije jasno. Nije je o ime, a mene naročito. Rekao, dobro, dođi ovamo. Pokaže mi na osmom horizontu gde je 128A, gde ti je uskup, gde je sipka, gde je prolaz. Kaže, ne može da ti kažem, jer ti nisi naš profesor. Rekao, vidi, ja nisam vaš profesor, ali ja sam vaš direktor. I ja mu kažem, znaš li kad si ti pametan? Kaže, reci, samo kad čutiš. Koliko je bilo među rudarima Srba, a koliko Albanaca? Pa Srba je bilo negde oko 20 rudara, a ostalo negde do 500, ostalo je bilo, sve Albanci su bili. Jesi ti znao tada šta će se desiti sa Kosovom? Nisam znao, jer ja, da vam kažem iskreno... Ti si mislio da će Jugoslavija da preživi, da će Srbija da ostane? Nikad ja to o tome nisam razmišljao u tom vremenu. Kako je došlo do zabarikadiranja rudara u Starom Trgu? Mene jedan moj prijatelj Albanac, kome sam ja na neki način pomagao, jer njemu su braća bila ubila jednog Dimića 62. godine na kapiji u Starome Trgu. I oni su bili osuđeni na smrt. Međutim, pomilovani su bili na 40 godina zatvora. A on je bio moj školski drugar, zajedno sa fakulteta. Ja sam znao da je on u teškoj situaciji da izdržava familiju. Ali pošto sam bio direktor rudarsko-istražnih radova u tom momentu, ja sam njemu, da bi on zaradio da ima da izdržava familiju, ja sam uvek davao subotom i nedeljom da radi, da zaradi, da može da izdržava familije njihove. I on je imao veću platu za negde skoro 20% veću od mene. I bunili su se neke Srbi, kažu, zašto dozvoljavaš da ima veću platu od mene, od tebe? Rekao, dozvoljavam zato što on radi, ja nisam radio, ja subotom i nedeljom ne radim. On je radio non stop, ima sve šikte. I on mi je rekao, znate šta, kaže direktore, ima jedna priča se podaja. Po odajama se priča da će radnici da se zatvore u jamu. I to između ponedeljka i nedelje. Nedelje i ponedeljka. Znači, nedelja na ponedeljak. Treća smena, pridružit će im se prva smena i druga smena. Da li je to moguće? Kaže, moguće. On mi dao tu poverljivu informaciju. I ja sam pozvao komitet, pošto je svake ur u tom vremenu imao svoj komitet opšte narodne odbrane. Pozvao sam. I tada je bio sekretar komiteta, bio jedan Zećiri iz Kičića. Ja sam mu rekao, pozove komitet da razgovaramo. I ja sam, da bi ja tu informaciju prosledio, ja sam rekao njemu na tom komitetu, izneo sam da imam informaciju da će radnici da se zatvore između nedelji i ponedeljka. I rekao, da budete upoznati, a i odmah da pošaljemo zapisnik komitetu, predsjednika komiteta Mitrovice i Burhanu Kavaji. A Burhan Kavaja najvjerovatnije da je on i to organizovao zajedno sa ovima. I rekao sam, pošto smo napravili taj zaključak, ja sam rekao, šef ćete nosi ovo direktno u komitet, opštinski komitet u Mitrovicu, da je bio Bahri Osmani. Rekao, i da daš tamo onoj sekletarici da zavede da si ovo da. Kaže, ne, prvo da dam Burhanu gore. Kako, rekao, prvo Burhanu, Burhan će to da pocepa sve, nego prvo njemu dole, pa posle gore. On je to uradio sve kako treba, i kad je odneo Burhanu Kavaji, Burhan Kavaja je pozvao mene, kaže, Milivoje, dođi kod mene. Ja sam mu rekao, nemam kola,
Svaki direktor je imao kola, ali ja mu kažem, nema kola. Evo, kaže, poslaću ti ja kola. Dobro. I ja odem kod njega i još nisam, samo što sam otvorio vrata, kaže, šta je ovo? Rekao, to je to. Otkud ti znaš da će to da se bude? Ko je tebe to rekao? Rekao, nije bitno ko mi rekao, nego ja sam, imam informaciju da će da se zatvore radnici. Pa kako to počeo znaš da se on dere te stvari? Rekao, ne se dereš ništa. A šta ako ne bude? To je bolje da ne bude. I posle toga ja sam otišao. U nedelju, na nedelju i ponedeljak radnici su ostali u jamu. Ono kako sam ja dao u izveštaju komitetu i njemu. Međutim, on u tom vremenu je bio na demonstracije u Peći. I posle toga je došao. I rekao je jednom našem Srbinu, jednom koji je više bio šifterski čovjek nego srpski čovjek, Crnogorac. Kaže, vodi me Klauda Mičiga, kaže, vodi ga negde na piće, ovo, no, gore, dole. I ja sam rekao, ne, neću ja da idem. To je, mora da ostanemo tu, pošto su svi došli ovi iz Prištine, bio Džavid Nimani, bili ovi presjedni, mislim da je bio Džavid Nimani presjedni Skupštine. I sada, oni, pričamo tu, bili su članovi komiteta, bio i Bahredin Osmani, presjednik opštinskog komiteta, bili su svi tu, mi smo bili. I sada oni kao ne znaju kako moglo to da se desi. I Džavid Nimani kaže, kako je to moglo da nama... To se, rekao, lako može, ja sam to bio izvestio i komitet i Burhan, direktora radne organizacije i komitet u Mitrovicu, Bahredin Osmani, oni nismo... Kaže, kako je to moglo da bude vidovit? Kaže, nisam ko je ja vama? Vidovit. Vidovit to kako sam ja mogao da predvidim da će to da bude. Oni su rekli da idu svi direktori dole da mole radnice da izađu. Ja sam otišao u moju kancelariju tamo, sedeo sam za solom i čekam da mi se on pojavi. Rekao, a mislio sam da ga udarim koliko ja umijem i znam. Ali on je došao je drugi neki, kaže, molim te da idemo dole svi. Da idemo dole. Dobro, ja sam otišao da ispoštujemo tu proceduru i zamolio moje radnike da izađe iz jame, da napuste, da može da se da rudnik radi. Ti radnici su mene rekli, znate šta direktor. Toliko vidi, toliko si učinio za nas. Toliko si kvalitetan. Toliko si, nisi nacionalno opterećen, nisi ništa. Ne možemo da idemo, jer ako odemo, onda kaže, ne daj Bože po nas, ima da nas pljuju i svašta da rade, kaže, oprosti nam, ali ne možemo da izađemo. Dobro, ja sam izašao i više nisam teo da idem dole i te stvari. Pošto sam ja imao u krugu tom svoju kancelariju za rudarsko-istražne radove, ja sam otišao u kancelariju sutra dan i tako te stvari, i on me sve izveštavao, izveštavali su me određeni moji prijatelji Albanci, ja sam imao i kao što ima, što su oni imali prijatelji, ja sam imao među njima prijatelje. I na jednom rudari su tražili da Slobodan Milošević dođe u Stari Trg. I on mi je rekao, znaš šta, kaže direktor, priča se podajem. Ako Miloševi dođu u Starom Trgu, kaže, hoće da ga likvidira. Ja sam to dao državne bezbednosti. I onda je došlo do promene. Milošević nije došao u Starom Trgu, otišao u Elektroprivredi, a Stipe Šuvar je došao gore. Međutim, oni po nagovoru Stipe Šuvara, veliki deo je izašao, ali... Svi nisu izašli, formirali su gore na prometnoj kancelariji gde smo održavali zborove, formirali su albolantu. I ljudi koji nikada nije, ja nisam znao da može da biti takvi glumci. Da glumi bolesnoga, nije bolest. Isključivo su bili Albanci lekari, dolazili su gore.
Da vam kažem iskreno, od Srba tad nije niko smeo da dođe u Stari Trg. Nije smela da dođe ni ovi Supovci, nije smela niko. Ja sam uvijek bio i izlazio sam. Dolazio sam. Jer ja nikome nisam napravio ništa loše. Na jednom momentu kad su oni izašli, zabarikadirali su se u menzu i gore u kupatilo. Došlo je do smene i ovoga direktora. Jer je on meni izvestio, ovaj prijatelj moj, izvestio me da je on vodio Azema Vlasija, Bahri Oruči, vodio u jamu tajnu 12 sati. Ispričao mi sve kako je. On je vodio Azema Vlasija koji je nagovarao rudare da ne izlaze iz jame. Da, on je sišao, dao im podršku, kaže i nemoj da izlazite, da tražite isključivo da se smeni Milošević, ali Šukrija i Husamedina zemlji. Ja sam i to dao državne bezbednosti. Pošto je došlo do smene Azema Vlasija i Morine. Morina je došao za predsjednika pokrajinskog komiteta. Rahman Morina je bio ministar pokrajinskih unutrašnjih poslova. Jeste. Pošto je došlo do smene, on je zvao. Naredili su mi iz Beograda da zove Bahri Oruči i ovoga da zove Azema Vlasija. I on je zvao, kože, ne, nismo mi bili ni slučajno. Ko je vama dao tu informaciju? Trebalo da se da, da se dođe do valjivog dokaza. Taj zadatak je dobio Nino Brajević. On je novinar bio. Novinar Nina. I ovaj Nino Brajević je sa 4 još novinara, jedan novinar borbe, on je posle poginuo u Prištini, došli su kod mene na stan. I baš ovaj sin što je bio pre sa mnom, oni su zvonili na vrata i kaže, tata, ima jedan s bradom i još četvorica, kaže, tu, trojica, kaže, pred vrata su. Ja se uplašim s bradom, znam da može da bidu oni. I ja uznem pištolj, repetiram ga i stavim u džep i ruku u džep, znaš, držim. I rekao da u grabi ne može da jebe majku. Ja otvorim naglo vrata i kažem, izvoli. Nino kaže, ja sam novinar Nina, Nino Brajević. Ja kažem, šta ste teli? Domaćina, ali možemo da uđemo u vašu kuću, vaš stan. Ja kažem, može. I odvede mi u prostoriju tamo u sobu gde nije malo nikog. I ja kažem, izvolite, šta ste hteli. I Nino kaže, znate šta, kaže. Ja sam došao da vas zamolim, da li možete vi da mi obezbedite ovog šiftara? Tad nisu bili ovaj Albanci. Tad smo se mi računali, pričali kao šiftari i Srbi. Ja sam rekao, otkud vama tamo je ta informacija da se radi, da ja znam? Kaže, ja sam dobio to. Koliko tražiš pare da ti to završim, da nam završiš to. Rekao, ja ne radim za pare, izvinjam se, ne, neću. To mi je čovjek rekao iz poverenja i ja moram da to čuvam. Molim te, ne učini nam to. Rekao, ne obećavam, ali ću da razgovaram s njime, da li može da dođe ovaj, da to bavimo razgovor sa njime. Nisam teo da ga zovem dok je dan. Jer znao sam, ja sam se čuvao da ne kažu ljudi, jer naši su tamo čudo, razumeš, druži se svojim druži. I ja tačno u 12 sati zovem njega. Javi mu se brat, rekao, jel tu taj? Kaže, jeste, ali pošli smo na spavanje. Rekao, ne mora na spavanje, mora da se nađemo, da malo odavno nismo popili ništa, ni omezetili te stvari. Ne, nemamo kola, nemamo, rekao, kola dolaze odmah, samo nek se spremi, onda može da dođe. I on je došao, bili smo u Cocovu kafanu u Separe, ja sam naručio, znam da pili smo pivo uvek, ja i on zajedno i tako te stvari, bili smo dobri stvarno, drugari. I ja kažem, popili smo treće pivo, rekao, znaš šta, rekao kolega, jel možemo, imam jednog prijatelja s bradom, dobar mi je prijatelj, da on budu u društvu sa nama.
i naručimo puno val jedan meze. Pljeskavice, vešalice, ćevapi, sve pun. I kad je onaj doneo to, on je se zaprepastio, kaže, ko će ovo pojede? Pa znaš, rekao, kolega, rekao, čovjek ne može da bude ako posle ručka ne pojede i posle večere kilo mesa. I smejali smo se tu. I on je pristao da ovaj uđe. I taj kad je ušao, pili smo peto pivo, ovome je bilo već drugo. I on je pio isto pivo. Ja rekao, hoćeš ti da ispričaš ovom čovjeku, mom drugu, kako si vodio Azema Vlasija u jamu. A, kaže to, to sam ti rekao na spoverenje. Nino je slušao to kako sam ga pitao, a rekao, bre, bolje za tebe. Jer ako učiniš za Srbiju, Srbije će te postaviti za direktora Starog trga. Jer moraš nešto da učiniš i ti za Srbiju. Kaže, ajde hoću. I on ispričao malo. Kaže, Nino, jel može to da se snimi da bi bilo kao dokumenat da ti se potpomogne gore? Kad je on već popio šesto pivo, on je već bio pijan. Kaže, može. Ispričao je do detalja Ninu Brajeviću kako vodio, šta je onaj govorio u jami i tako te stvari. Šta je govorio Azem Vlasi zatočeni? On je govorio da treba da izdrže, da se bore, jer na taj način jedino može da se doskoči Miloševiću i da se Milošević dođe do smene njegove i tako te stvari. Ali, pošto je on snimio na kasetu, ta kaseta je otišla u Beograd i oni su poslali Rahmanu Murinu. Pošto sam ja uvijek nosio šešir, nikad ga nisam skidao. Zato su da izvali Mekoaud. Jer Mekoaud je iz televizijske serije. Ne, to je, jeste, ali sad ću vam pričati kako je to došlo do toga. I kad su oni videli, pitali ponovo, pitao i Rahman, bili ste bre? Kaže, nismo bili. Pusti kasetu, oni su pustili kasetu. Kad su oni videli mene, jer su mene dobro znali, znali su sa sastanka i znali su sve te stvari, razumeš? Poznali su i oni mene u dušu, nekoliko puta su pokušavali da me likvidiru. Ali ja, da vam kažem iskreno, imao sam ljude koji su mi, prijatelji koji su mi govorili, u tom intervalu ne mora dolaziti 2-3 dana. Dok se to ne slegne. Oni kad su videli toga Albanca, da mu napominjem, da mu napravim neke probleme, mog prijatelja, videli njega i mene i došli su kod njega kući i rekli, kaže, vidi, Mekauda moraš da likvidiraš ako misliš familija da ti ostane živa. A bili smo jako dobri prijatelji. Onda dolazi on, pošto sam ja to da u subotu. On je došao utorak od mene. Sa pištoljem u ruci. Ja sam imao pištolju fioku. Ali, kaže direktore, mnogo si mi dobro učinio. Ali moram da te ubijem jer si dao odo tajnu. Ja kažem, znaš šta, lako je ubit. Ja nisam odao tajnu. Tvrdim ti, a ti možda radi šta hoćeš. Ali rekao, to je bilo na satelitskoj televiziji. Kada? Pošto su oni, ja sam znao da su oni do 12 sati uvek gledali televiziju. Ja sam rekao, bilo u 1 sat noći. I onda on poverovao da je to bilo na televiziji, da nisam ja odao tajnu. Poverovao i pištolj nije izvršio ubistvo, nego pištolj... Ko je njemu rekao da tebe ubije? Rekli su mu sigurno ovo, ja za Vlasi i ovaj Bahri oruči. Rekli su mu, likvidiraj ga i gotovo, nema, ako hoćeš. To je više nego sigurno, to su naredili oni, pošto su oni bili vinovnici toga. Ja sam zvao mu kolegu jednog, rekao da zoveš ti njega i da mu kažeš kakav je on drugar, da nismo zvali njega na meze, nego samo nas dvojica i kao zamerio mu malo.
i s time ga uverio da to 100% bilo na, kaže, gde si to video? Na satelitskoj televiziji, u jedan sat. Posle toga, ovi radnici koji su bili zabarikadirani u prometnoj, a u prometnoj, još da vam kažem, kad je bila bolnica, dolazio je jedan, ja mislim da je taj živ, u Beogradu živi. Dolazio je jedan s bradom isto bio i našao mene dolo zvečan, kaže, ste vi direktor gore u rudarskoj istražnoj radovesti? Kaže, li bi mogli da mi nekako omogućite, ne mogu nikako da uđem da snimim to, kaže, jer naredili su da koje god nema mitrovačku ličnu kartu, ne može da uđe. Znaš neki jezik? Kaže, znam nemački. A pošto jedan moj što je bio glavni za štampu, a bio moj poslovođa kod mene, i ja kažem, znate šta je? A rekao, ima jedan koji je došao čak iz Nemačke. On je imao ljubljansku registraciju u Renu. A rekao, pokušava da uđe, ali nikako ne može, ne dao mu, nema ličnu kartu Mitrovice. Gde je on? Ja mu kažem, evo ga pred kapiju, bradu ima, Reno kod Renoa stoji. Kaže, sad ću da ga ja uvedim. I on otišao, uveo ga, i uveče je bilo na televiziji kako je on ušao pod lažnim imenom da je Nemac i snimio tamo one, u prometnoj snimio one kao bolesne, koji faktički nisu bili bolesni. Tad je bilo dosta tih lažnih epidemija, kao Srbi otrovali Albance, pa su ih iznosili, pa bilo je svega i svačega. I toga je bilo. I kad je ovaj izneo na televiziji, da je on ušao pod lažnim imenom, ovaj je došao kod mene ujutru, kaže, kako si me zajebao, bre, direktore? Kaže, a on nije bio Nemac. On je bio iz Beograda. Ako nisam znao, veri mi. Ja sam mislio da je Nemac, jer on mi je rekao da je Nemac. Dolazi do situacije, ovi napuste to. Te prostorije da idu u kući. Ali oni koji su bili, došlo i do smene u Starome trgu, došao je bio ovaj Šalja za direktora. Šalja došao. I Šalja mi na sastanku i Šalja kaže, kako ne možemo da znamo imena i prezimena ovih koji su, kaže, tu okupatili te stvari. Tad je bio i Kostić Radonje bio pomoćnik direktora. Ja sam rekao, lako može, ako ćete, ako vam je stalo do imena, lako može da dođemo do te ideje. Ko su? Kaže, stalo mi. Oni svi mora da jedu tamo, bonove nema. Nek pokažu ličnu kartu, ona će da zabeleži, ili propusnicu zabeleži imen. O, kaže, ne može to tako. Ako ne može, znači nisi, nije ti stalo da znaš. I oni su napustili kupatilo, otišli su kući, ali pošto su zatvoreni Azem Vlasi, Burhan Kavaja i Jonuz, zatvoreni su bili i on 80 rudara je, koji su bili zatvoreni, zatvorili su se na osmom horizontu i tražili isključivo puštanje na slobodu Azema Vlasija, Burhan Kavaja. Na mitingu u Beogradu narod je Miloševića tražio da uhapsi Azema Vlasija, on je rekao ko je kriv, bit će uhapšen i Azem Vlasija je bio uhapšen. Ali su rudari, ovi 80 rudara, tražili su isključivo da se on oslobodi iz jame. Da se Azem Vlasija oslobodi iz zatvora. Međutim, oni ga nisu oslobodili. Onda je počelo, trebalo da bude suđen. Ali pre toga došli su specijalci, Bađa pokojni. Ti si tad prvi put video Radovana Stojčića Bađu. On je bio komandant srpski specijalac. Jasno. Oni su došli u garnizon Jugoslovenske narodne armije u Mitrovicu. U garnizonu. I tražili su pogodnog čoveka koji će da im objasni koliko jama ima ulaza, izlaza i tako te stvari. I
oni ovaj, čuli su za mene i tražili da ja dođem da razgovaram sa njima. Mene zvao jedan koji je bio, ja sam bio, imao kuću u ovom jednom naselju Matica, dolazi jedan, alo, alo, druže, on je bio kapetan i on je danas živ. Alo, druže, kaže, da li znate gde je ovde direktor Milive Nedeljković? Tražili mu stanu, oni rekli, ovi stana, kaže, on nama se nalazi. Ja sam rekao, ja sam. Kaže, ali možeš da se preslačeš da idemo, traži nas ovaj komandant garnizora Krstimir, Ninoslav Krstić. Rekao, može. I ja sam otišao sa njime i on mi je rekao, jel možeš ti, jel pristaješ da obaviš razgovor sa 4 čoveka specijalca? Jel pristaješ da obaviš razgovor? On rekao, pristajem. Tada nisam znao ni Bađu, nisam znao ni Đokovića. I oni kažu, mi treba da izvedemo neku akciju. Koliko ima ulaza i izlaza i te stvari? Što da, kaže, izbacimo, došli smo specijalno za to da izbacimo već zatvorenu jamu. Pa rekao, nemo se mučite vi, dajte mi mene jedno maskirno delo. Jedan automat, ja ću sam da izbacim. Ja sam znao ko su oni. Oni kaže, ne, oni počeli se smeju, kaže, joj bre, kak je. Kaže, ne, ne može to tako, kaže, ne. A rekao, može, može, rekao, samo dajte vi mene, ja ću da izbacim, da se ne mučite vi ništa. I dogovorili smo se, pošto prihvatio sam ja, da se nađemo u 7 sati uveče u starome trgu. Ja sam došao mojim kolima, oni su došli sa njihovim kolima tamo. Našli smo se tamo ispred kapije, ušli smo ovamo, u kancelariji gde su bili 12 inženjera Albanaca. I nas trojica smo ušli, ovi ostala, oni specijalci su bili u krugu. I Bađa pitao njija, kaže, hoćete vi nama da pomažete da izbacimo ove zatvorene u jamu? Da bi rudnik mogao da radi. O, kaže, nemojte to da pokušavate, to je dole minirano, to je ovo, to je ono, počeli, znaš da te stvari. Ja kažem, pošto ja još nisam znao ko je Bađa, ja kažem, znate, se vi ozbiljno mislite da izvedete u akciju, kaže, najozbiljniji. Pošto je tako, znate li da su glavni organizatori ovi ovde koji sedi? I oni su začudili, kako sam to rekao, da su one organizatori. Od ovog trenutka nijedan od njih ne može da izađe vani. Jer ja sam preuzeo komandu ja, razumiješ. A rekao, da se blokira telefonska centrala gore. Da se na vitalnim objektima, jer oni su imali oni putem kucanja u cevi, tačno su imali dole vezu sa njima. I tako smo i rasporedili i posle smo, bio direktor, posle ovoga Ćazima Šalja bio je Bećir Mehmeti. I ja sam rekao, Bećo, mora da idemo dole zajedno sa ovim. I mi smo sišli dole, pošto je jedna korpa bila blokirana, morali smo se spustamo, jer Bubanj je jedan otkačen, moramo da se spustamo do 7. horizonta sa jednom korpom. Bećo kaže, ja sam bolestan. Nema bolestan. Idemo. I on je prihvatio i pošli smo i sve one Albance, oni inženjeri, pošli smo do 7. horizonta i otišli smo na drugi izlaz da siđemo, da dođemo sa leđa ovima zatvorenim radnicima. Kad smo sišli dole, trebao neko sa 7. gde siđe na 8. horizont, da vidi da li je to minirano i ako je minirano, da vidi da razminira. Pitali su, je li ima dobrovoljaca? Ja kažem, niko nije teo se javi. Neće. Ja sam divo ruku, ja ću. Kad sam došao na 3. stepenicu stuba, zvao me mene jedan Barija Mustafa. Kaže, direktore, traže vas inženjeri vama da dođete. Rekao, šta će? Traže vas. Ja sam se vratio,
i mi smo pošli, pošto su oni bili negde oko 50 metara udaljeni od nas, tamo na jednom proširenom oknu. Kad smo otišli tamo, a ja nisam video da su ova tri specijalca, da su koristili naše lampe. I za nama su došli. Ja kažem, izvoli drugovi, šta kolega, šta je bilo, koji je problem? Kaže, problem je, znaš li ti gde vodiš ovu miliciju? Ja rekao, ja znam. Vodimo da izbacimo ove zatvorenu jamu da neko, razumeš, da bi rudnik mogao da radi. Znaš li ti šta znači u šifterskoj kući da vodiš miliciju? Rekao, izvini, nije ovo šifterska kuća. A da bi sve to bilo verodostojno, oni su jednu tašnju dali, doneli, koja je bila ko radio stanica. Dali mene da ja dam nekom od kojeg imam poverenje. Jer su rekli da to, tu su injekcije, tu ako dođe do krvarenja, da bi moglo da se zaustaviti. A to je bila u stvari za snimanje. A ja sam to dao bio jednom Čatoviću Enveru, jer u njega sam imao najviše poverenja. Ja sam rekao njima, to je sve snimljeno. I ja kažem, dobro, ajde vi što ste tu. Ali bre Skendere, ti si član komiteta, ovo je akcija i komiteta. Kako ti dozvoljavaš da ti budeš s ovim ljudima ovde? Pa kaže, mi smo isto. Pa si isto, bre, ti si član komiteta, bre, to je akcija i komiteta i te stvari. I onda su, kad sam se ja okrenuo da se vratim, kad sa svetlom ova trojica tu. O, majko. I mi odemo tamo i oni povedu one, sve one šiftare koje je bilo njegde. 11, pošto je već je rastao tamo kod prolaza. I opet su pitali, ima li ko od dobrovoljaca da siđe dole da vidi? Oni nisu hteli ni jedan ni slučajno. Ja se opet javim. Ja ću ti. Ali rekao, Bećo, i ti bi trebao da ideš. Ti si direktor. Kaže, ne, ja ne mogu, ja imam familiju. A rekao, znaš li ti, ako neko pogine od ovih specijalaca, oni će sve nas da pobiju, jer mi smo organizatori. Pa sad ti biraj, jel si potreban familiji živ ili mrtav? Ja kaže, živ. E, ako si živ, idemo. I on je prihvatio, sišli smo dole, to je negde 60 metara između horizonata, nema ništa. Ja sam izašao ponovo da javim njima da siđu. I onda oni sve su sišli, ali četiri Albanca nisu hteli da siđu. I pitali su mene šta da radim. Dva policajca da ih čuva. Jer oni će da uspostave neku vezu, napravit će nam problem. I mi smo sišli dole na osmi horizont i sad je trebalo da idemo prema šakti, prema oknu da idemo tamo da ljudima kažu da izađe. Opet je pitao ona je li ima dobrovoljaca, kaže niko se nije javio, ja sam se opet javio da idem, ali sam uzao i Bećira Mehmetija. I on mi je stalno dok smo god išli tamo prema garaži gde se pune lokomotive, baterije od lokomotiva, on mi je stalno kako sam ga zajebao, kako sam ovo, kako sam ono, pa rekao, nisam te bre, ništa te. Kad smo stigli tamo do garaže, ja i on, a on je postrojio onaj, jedan od onih policajaca postrojio je u stavu mirno. Kaže, ko stane na mestu voljno, pucat ćemo odmah, pobit. Ali je namignuo mene, znaš. I mi odemo tamo, kad smo došli do garaže, dva radnika su išli sa lampama, vidi se sa lampama, idu prema garaži. Kaže mene jel vidiš? Kaže, miniraj. Ma nema problema, bre, to samo iseče žicu i ništa. Rekao, ne sekiraj se ti, ja sam za to odgovor. Kad su oni došli tamo, ja sam i jednog i drugog poznavao do njih, i oni kaže jedan onome drugo, međutim, dok smo mi to pričali, došao je
došli su dva prvopolicajca, specijalca. Ja kad sam vidio da već sa svetlom idu, ja sam išao da ih susretnem, da ugase svetlo. Oni su to uradili i došli su kod nas blizu. Oni dva razgovaraju, kako jedan kaže jednome, pa znam šta bre, udao si ćerku umesto, kaže, da častiš i te stvari. Kaže, evo, kaže, veruj mi, kaže, 10 dana ništa ne čujem se, kaže, i tako te stvari. Izvali i uzeše, on dao po cigaretu da zapale. Kad su ova dva specijalca skočili, ne mogu da verujem i dan danas da može čovjek iz sedećeg stava da se podigne skoro 20 santina, da se podigne i da ustane i da viče kukumane. Oni su im stavili maramice u usta i vezali. I sada treba da idemo prema kancelariji gde su se ovi zabarikadirali. Bećo nije teo dalje da ide. Ne, kaže, neću i gotovo. Ubite me. Otišli smo mi tamo, oni priču među sobom, kaže, šta je ovo, niko se ne javlja gore, ne javlja ništa, zovemo na telefonom, ne rade telefone, kucamo u cevi, ništa te sve. Međutim, stigla je cela ekipa od njih, 60 koji je bilo. Specijalca? Jeste, stigli su. Kad su upali u kancelari, ono kako sedeli njih je bilo negde, boga mi, blizu 300. Kad su upali tu, nastala vriska posle par minuta tajac. I krenemo prema šakti gde su ovi zatvorili. Je Bađa bio među njima? Bađa, on rukovodi s ovima. Komandant. Njih su sve povezali. Pošli smo prema šakti. Kad smo tamo došli, oni su imali neke reflektorovi. Kad su upalili reflektore, kako ono, ovi tamo bili, oni su samo stali, digli ruku vis i samo počeli da kuku. I povezali su sve njih. Vezali su sve rudare? Sve, sve, sve. Šta su oni tebi rekao? Ništa, tad nema ništa. Ja sam samo rekao dvojci njima, rekao, ajde da se makne ova greda s ove korpe, da se deblokira korpa, da te stvari. I ovaj, oni su prihvatili, odveži ove dvojicu, on odvezo, makli su gredu i onda smo rekli jednome da izađe gore, da kaže da se skumpluje i drugi bubanj, da obe korpe rade. I oni su izašli, taj javio, razumeš, posle su počele korpe obe da rade. Kad smo izašli gore, kaže, šta da radimo, pita mene Bađa, šta da radimo? Rekao, ništa. Oni koji su gore ostali, na sedmoj, oni mora da izađu vezani. A ove, ništa. Neki izađu zajedno sa nama, da se javi. I tako je bilo, izašli smo gore. Posle par dana, moj prijatelj mi rekao, kad su oni izašli, kaže, znaš šta mi nemoj, jedno 10 dana da se nisi pojavio. Jer pričaju da imate likvidiru i gotovo. Ako misliš da živiš i potreban si tvoje familije, ne mogu da dolaziš. Tvog prijatelja Albanca koji ti to kaže, je poslije otrovala žena zbog saradnje s tobom. Jeste. Lično ga ona otrovala. On je ležao u bolnici i oni su konstatovali da je umro od trovanja. A drugi ne može ga truje, nego to se pretpostavlja na nju. Mnogi Albanci su ubijeni zbog saradnje sa srpskim vlastima. Au, to ne daj Bože, bre. Ubijali su to oni. Vidi ovo što radi, recimo, Nataša Kandić. I što rade određeni ljudi iz Beograda. Ovo ne daj Bože da oni rade, da je banka pa da radi za Srbe. Te stvari. Ona bi zanoćila, ali nikada ne bi prenoćila. To odmah bi ubili. Šta se dešava dalje? Kad sam otišao da kažem ovome Bećeru Mehmetiju da ja ne mogu, moram jedno 10 dana da budem odsutan. On mi je rekao, ne možemo bez tebe. Aha, ne možeš bez mene, rekao, ne mogu, ja nisam psihički spreman da nastavim dalje da radim, jer što mi je rekao ovaj prijatelj. Da bežiš. Da bi se smirilo to, te situacije. Ko je tebe hteo da ubije? Određeni ovi koji su bili glavni vođe.
koji su se zalagali za Kosovo Republiku. I oni su naređivali, oni mene sve izveštavali su me ovi dvojica. Šta su oni o tebi pričali? Pa vidi, oni su rekli da sam ja kao dobar čovjek, ali nisam smeo takve stvari da radim. Jer, da vam kažem iskreno, ja mnoge stvari, pošto sam bio rudarsko-istražni radove, ja sa buldožerima sam radio gore da, za garniture da bi se prebacio. Ja sam mnogima od njih učinio da mu se napravi pristup do kući i ovo ono. I oni su znali to da cene. Oni su znali da ti nisi nikakav nacionalista. To je sigurno da... Družio se sa Albancima. Jeste, družio sam se, išli smo. Pa išli smo po odajama. Veruj da oni spreme filiju, pa dođi da se gostimo i te stvari. I onda, pošto je to sve taka situacija, teška situacija, došlo je do situacije da treba da se uvedu privremene mere. Mi dođemo u Beograd. Laketić Milorad, koji je bio u tom momentu jedan veoma pismeni čovjek, pravnik. Mora se priznati, možda ga ljudi mrze. Mrzeli su ga ljudi određeni što on zna albanski. A to je velika stvar bila što je on zna albanski. I kad smo išli gore kod njih u Odajede, bio i Laketić, i kad je on perfekt govorio bolje nego neki Albanac. I jedan stariji domaćin kaže, hvala Bogu da smo jedan put dobili takvog pismenog čoveka. Albanca, on nije bio Albanac. Pošto je bio tada i Šućil kad meni tu, Šućil, kad smo mi otišli, Šućil rekao ovom čoveku, pa kaže, on nije Albanac, on je Srbi. Tebe je u Beogradu primao i Slobodan Milošević, kome si ti... Tri puta. Ti si Miloševiću tri put spasio život. On je uticao da ja budem direktor. Mene Laketić predložio. Ja nisam hteo s njime da govorim. Jer sam znao da taj gine. Taj koji treba da saopšti to. Da oni neće više da rade. Ali on je se branio. Nemamo drugog hrabrog čoveka. Slušaj bre, će mi ja staviš familiju na ulicu. I on je bio režiser ko može da bude direktor. Ko? Laketić, režiro, može da bude taj direktor u Cinkaru, taj direktor u Topionicu, taj direktor u Starome trgu, taj... Međutim, ja sam se branio, predlagao sam, kad smo došli, bio je Ljubo Minić ovde u Beogradu, kad smo došli na taj sastanak sa njime da se dogovorimo, ja sam predlagao, rekao, ja ne mogu da budem, da je bio i Milošević, ja ne mogu da budem... A ko je Ljubo Minić? Ljubo Minić, on je bio... On je bio izvršno veće, tada. I ja sam rekao, nemoj bre da me stavite, ja sam dosta učinio za Srbiju. Jer sam sa specijalcem izbacio. Jer sam otkrio da je bio tajnu jamu, kaže jesi. Jer sam ovo uradio. Zašto sve ja da radim, a da je drugi neko da uradi to? Šta je tebi rekao Slobodan Miloše? Pošto sam ja predlagao ovi Ljubo Minić je rekao, taj ne može, ja sam predlagao, evo, rekao, može da bude Đodić Ratomir. On je isto direktor. Radi u Starome trgu, može on da bude direktor Starog trga. Kaže, ne može on, nije dovoljno hrabar. Može da bude Pejčinović. On je bio direktor u institutu. Laketić je odmah skočio, kaže, to je šiftarski čovjek. I ostalo je, Milošević je tada rekao, kaže, mora ti, ne može drugima klauditi. A rekao, nemoj predsjedniče da mi ostavite familiju na ulici. Kaže, evo, dajemo ti trosoban stan u Beogradu. Ja pravo da vam kažem, ni tada, ni sada isto, ja sam rekao, ja ne želim da napustim Kosovo, jer moje sve, tu žive svi. I ja sam prihvatio to. Ali sada treba da se saopšti šiftarima da od sutra ne treba da dođu da radi. Pošto je tako, rekao, moram ja da budem, kaže, moram. E ako je tako, onda kako ja kažem, kako ja napravim plan, tako mora da radite.
iz Skupštine donela odluku da budem ja, ali i da se uvode privremene mere u Starome trgu, odatle se to počelo. Privremene mere su uvedene, ali sam ja rekao, ne sme da se nikako objave uveče, nego mora, pošto je sedmog bilo razgovor, sedmog sam bio postavljen, a da se to malo ljulja, kako da kažem, da ne znaju oni kada, i da se saopšti ujutru u 5 sati. I oni su prihvatili 9. avgusta 90. godine, u 5 sati su oni saopštili, a ja sam jednome, pošto ja sam znao da će oni potope rudnik. Jer ja sam jednome Milošu, koji je bio, razumeš, radio na pumpe dole, rekao, evo ti katanac. Kad ovi izađu, pošto oni u 5 sati idu da piju kafu u restoranu, jer restoran počinje da radi, samo da staviš na onu rezu, da staviš katanac. I nikome nemoj da pričaš. I samo tu tajnu smo znali ja i on. I oni su izašli, negde 5 do 5, izašli, on je stavio katanac i oni su saopštili da su uvedeni u Starom trgu privremene mere. Oni su trčali gore, ali nisu mogli da uđu, jer je bio katanac na vrata, da isključe pumpe. Vi ste se bojali da će Albanci da puste vodu, da... Ne, samo ne daju da se zatvore damska vrata. Ako ne zatvoriš damska vrata, potapa se rudnik. One zaustave pumpe. Jeste imali vi neku informaciju da će Albanci da potope rudnik, da ga dignu u vazduh? Ne, da ga dignu nisu, oni na tome nisu, ali da se potope, da ne može se raditi, to sam imao informaciju. Ali pošto su objavljene privremene mere, u istoj situaciji, u tom vremenu, policija reaguje. To je sve bilo pripremljeno. Policija reaguje. E, kad je to čuo komandir milicije u Starome trgu, Barjaktarević jedan koji je bio iz Kačanika, radnicima je zabranjeno da uđu u krug, samo može da izađu oni koji su iz. Ja sam bio dao onome koji je bio glavni za transport radnika, autoprevoz. Dao sam mu da ne vozi, dao sam mu da ne vozi radnike za prvu smenu. Onda su se oni dosetili, kaže, to su uvedene privremene mere. Pa su pored radnika dovodili i civilone. Kad smo trebali da mi dođemo, izabran je privremeni organ. I kad smo otišli gore, negde blizu 700 do 800 radnika je bilo tu. I sa tim civilima. Mi smo ušli unutra, policija nas je na kapiju bila, ušli smo tamo, tamo sam ja otišao u kancelariju tamo, mene zove ovaj prijatelj Banac, kaže, Boga mi Barjaktarević, kaže, rekao radnicima da bidu istrajni i kaže da se sakupe i da ne dozvole da napuste Stari trg. U tom momentu došao je Barjaktarević i bili smo nas trojica, ja i još trojica privremeni organi. Došao je ovaj Barjaktarević, kaže, direktore, traže vas radnici. Iskreno da vam kažem, ja sam bio rizikovao svoj život 100%, znao sam da treba da ginem. Ali sam rekao onima članima privremenog organa, znate šta, ako već treba se ginem, bolje da poginem ja sam nego da ginete vi. Međutim, Ljubiša Jegdić kaže, znaš šta, treba i mi. Nemoj da idete, jer bolje jedan da gine nego da ginemo svi tamo. I Kostić Radanja, koji je bio predsjednik tog odbora, on kad smo hteli da pođemo, on kaže, direktora, kaže, suše mi se usta. Tad je dobio siroma šećer. Ja sam rekao, nemoj da ideš. Idem ja sam. Za Slobodana, neka priču ko šta hoće, ja sam bio spreman da u svakom trenutku položim život, ja i moj porodica. I otišli smo tamo,
2500 bilo ljudi tu. Vani. Pokupilo se. Ja sam otišao u sredini. Ovako na sredini. I oni su napravili 10 krugova oko mene. Ja kažem, drugovi rudari, Skupština Srbije uvela je privremene mere. Od danas pa do daljnjeg svi idete na prinudni godišnji odmor i bit ćete sukcesivno pozvani kako treba. A pištolj sam stavio u džep ovako pozadi, otkočio metak u cev, rekao, majku je da ne poginem kao funjara, bar jednog da ubijem. I on je bio za pleća skoro širi od mene i veći od mene. Rekao, ovoga ja mislim u sebe, ovoga promašiti ne mogu nikako. I kad je on pošao, pošto je bilo ova krug do ove prostorije tamo, pošao prema mene da me ovaj, kao, kaže, tvoje deca da jedu, moje da gladuju, neće. S obzirom da sam ja imao veliki deo tih Albanaca prijatelj. I onda oni su ovaj, mene ovaj, oni skočili su neki Albanci, kaže, mo bre, nemoj, kaže njega. A on je htio tebe da ubije? Jes, pošao k mene da me ubije. A ja, dok me digne ruku iznad glave, ne mogu ja da ubijem. Kad on bide digo, ta ću mu, rekao, saspem, pa Rafal, pa kako mu bude, bude, to Bog da može da ga se sačuva, ja ne mogu. Oni su mu zabranili. U tom momentu, kad sam ja sve rekao, ovih to rade na vitalne objekte, kažem, oni bi trebali da stanu. Međutim, oni nisu hteli da stanu niko. I ja sam pošao prema, da izađem, napravila mi je, posle špalir mi je napravila policija. I otišao sam u kancelariju. I jedan Crnogorac, pazarac, što je bio Crnogorac, i on kaže, što te ne udari, što te ne udari, što te ne udari. Pa rekao, čeka bre, si ti došao da me braniš ili da gledaš kako me ubiju. Kaže, tri šanžera sam imao puna, teo sam da ispraznim. Tu, rekao bre, pa si ti normalan čovječ. Pa da li moguće da si to mislio? Posle izvesnog vremena došao je komandant specijalne jedinice, Stevo Miloša. I kaže, imam informaciju da ti je Barektarević pomogao. A rekao, nije tačno, vi ne znate ko je Barektarević. Kaže, on radi za nas. Ne radi. A rekao, ili je dolazio Burhan Kavaja u Starome trgu kad je pušten iz zatvora? 5 puta. Kaže, jeste. Kako je moglo da njegov zamenik stalno bude na terenu kad oni dolaze? Prema tome, to izbije iz glave da ti je on prijatelj, i tebi i mene. Je ostao neki Albanac da radi u rudniku? Oni, i ja sam rekao da, kako sam njima obećao, da će biti pozivani sukcesi. Ja sam prvi 60 onih najvećih kriminalaca pozvao, koji su bili najveći neradnici, jer sam znao ako oni ne dođu, a oni neće da dođu, jer oni su nagovarali ljude da ne dolaze da rade. Onda posle, lako će da bude sa njima. Ja pozovem na njija, na svaku mesnu zajednicu bila je istaknuta na tabli ko se poziva na posao. Preko radija i preko poštara. Sa tri načina da se ti ljudi koji se pozivaju po imenom i prezimenu. I to je se stvarno tako dešavalo. Prvi nisu došli, posle i drugi nisu došli, svi nisu došli, ali počela je pretnja mene. Ja sam znao da Albancu, ako bežiš, nema šanse mu pobegneš. Ako trčeš za njime, nema šanse ga stigneš. Samo možeš da kažeš, izvoli, hrabro, bez treptanja. Jer jedino to, onako oseti da ima stravu i da se ti ne plašeš, oni ne juri na tebe. Kad sam otišao kući, posle kad sam vodio nekoliko dana tu, kad sam otišao kući, zvao me jedan Albanac i kaže, ti ćeš biti likvidiran u tom i tom danu.
gde treba da dođem da to završite to delo? Kaže, mi znamo ti, tvoja kola su 64.00, stojade, rekao, crveni, jeste, jeste. E, rekao, vidi, da bi lako vama lakšao život, ja taj dan, u tom intervalu, pravim tri kruga. Železnička stanica, polet, pijac. A onda me vi likvidirajte. Jeste. I ja stvarno sam to ispoštovao. Nisam teo da kaže familiji da to ja sam ispoštovao. I međutim, više nikada nisu pokušali da me zaplaše. Ali, nažalost, naši ljudi, određeni ljudi, su sarađivali sa njima. Što nisu platili nekom Srbinu da te ubije? Pa moglo i to, vidi kak je Srba bilo, vidi onaj što je bio mene šofer. On je bio čisto njihov čovjek. Ali ja sam molio jednog da mi bude jedan drugi, da ne bude ovaj šofer koji... Čekaj, ti si tražio Srbina koji će da te ubije? Ne, nisam je tražio. Nego oni su tražili, ali nije ga i valo tada u tom vremenu. Svi su se čudili, čak mogu da vam kažem, sramota to da kažem, ali neki su mi rekli, kaže, ovo je drugi Miloš Obilić. Jesu li se nudili neki Srbi Albancima da te oni ubije? Moguće. Međutim, kad se ovo desilo što se desilo, ja sam sve njih, sve do jednog pozivao na posao, nijedan se nije javio. Nijedan Albanac nije hteo se vrati na posao? Jedan je došao da se javi da radi, kaže, direktore, mogu li ja da radim? A rekao, može. A nažalost, da vam kažem iskreno, i naši ljudi su bili nefer prema njemu. Ja sam rekao, može, ali moraš da potpišeš, da prizneš Srbiju za domovinu svoju. Kaže, vidi, ja neću mene da izdržava alternativa moju familiju. Ja mogu da radim. Ja hoću da radim, da zaradim i te stvari može. I on je to napisao i to su oni našli posle. Jedan Albanac se samo vratio u Trepču da radi. Jedan se vratio. Inženjer i to bio kvalitetan inženjer. Možda među najboljim Albancima koji su bili, bio jedan kvalitetan inženjer. Kada su tebi Albanci počeli da govore da će se ocepe od Srba? Pa vidi, oni su to govorili na sastancima. Kaže, ovaj, kad je bio Pljakić, on je bio ministar za saobraćaj. On je na sastanku i oni su tražili, kaže, mi sa jednim bonom ne možemo da idemo da radimo. Treba nam dva bona. I on je doneo odluku da se da po dva bona svim rudarima dole. I oni su primali po dva bona. Ali bilo je problem, kad sam ja otišao kad sam bio direktor rudarskog istražnog radova, ja kad sam otišao da obilazim, a radnike, oni stalno postavili sovru i ne može, drži sovru, ti ne može da mu kažeš što jedeš. Ali u koje vreme da odeš, on... E, kad je drugi put došao Pljakić, pita kako ide sa tim. A rekao, ja se javio, znate šta, rekao, napravili ste skandaloznu grešku. Sad i došao je problem što oni samo jedu, ne radi. I rekao, ovde da se dogovorimo da bude to određen vreme, određeno vreme kada treba da se jede. A oni neka kažu, ili im odgovara u pola deset, ili im odgovara u deset, ali pola sata imaju pravo, a ne da drži ceo dan sovru. Evo, kaže, vidite vi, kaže, ovaj, on nam ne da ni da jedemo. Dobro tebe Albanci do sad nisu likvidirali. Posle, kad sam došao u sukob sa Krstom Jovanovićem, koga je postavio Šajinović, i Šajinović i Milošević za generalnog direktora, ja sam posle otišao da nas 10 direktora smo napustili, nismo hteli da nam Krsto bude direktor. Jovanović. Jer je to čovek, ne mogu, taj nije ni radio ni jedan dan u privredi. A držao je 12 sati sa stanak. Znači 12 sati od 12 do uveče do 24. I ja sam jedan dan izdržao. Drugi dan sam došao na taj sastanak, samo izmenjeni redosled, isto priča i nastavlja po starom. Ja kad sam vidio, ja sam rekao, izvinite, ja imam neki problem u Starom Trgu, mogu li ja da idem? Kaže, može.
Drugi put ja isto kažem, ja imam problem, oni kažu ostali do 24 sata uveče. I kukaj što se desilo to. Jesi ti više bojao Srba nego Albanaca? Pa vidi da vam kažem, u tom situaciju Srbi su voleli da bude, da ipak bude to. Je prvi put u istoriji staroga trga, stari trg je bio srpski. Oni su napustili, ja sam primio, imao sam 250 radnika koji su tada radili, od 4000, i primio sam ja i još 500. Koje sam primio, koji su radili u Antikoru, radili u Minel, radili o te stvari, i dao im stanove. Čak sam napravio, ja sam te u starom trgu da pravim u koloniju zgradu. Ali neki su mi predložili, kaže, nemoj, kaže, bolje neka dole bidu Mitrovicu. Ja sam napravio Mitrovicu negde 38 stanova. I 200 stanova sam ja dao tim ljudima koji su se vratili sa familijama, ja sam im dao stanove da stanuju. E sad ovo sa Krstom što im pričam, kad sam mu treći put rekao, ja moram da idem, kaže, čeka bre, kako samo ti imaš problema, a oni nemaju. Jer, iskreno vam kažem, kad je on držao govor, svi oni čene glavom, klimaju glavom. Haj, rekao, što su izgoreli za zobnice, majku moju. Klimaš glavom čoveku koji predstavu nema što priča. A jer on nijednu reč ne pomene proizvodnju. Direktor, znate, direktor koji je pravi direktor. On mora na stolu da ga čeku koji su to problemi da bi se proizvodnja povećala. Treći put kad sam mu rekao, moram, ja rekao, znate, kaže, znate šta, rekao, zašto moraš ti, vidiš, oni ne moraju. A rekao, evo zašto. Ja 12 sati da budem osustvo im iz starog trga. Svi radnici će da misle da ja idem u švaleranciju. A rekao, vaše sastanci mi liče na sastanke centralnog komiteta. A rekao, pravo da vam kažem, neka jedan od ovih kolega kaže, šta je to korisno što ste vi to predlažete. Tebe su na kraju izbacili Srepča? Nisu izbacili. Jer to je došlo do toga, ovo što sam ja rekao njemu, on kaže, idi, nemoj da dolaziš više. I ja sam otišao gore, kad je bilo ono pred Novu godinu, negde 28. decembra, on je treba da se pozva na sastanak. I mi smo otišli dole, sekretarica na što je bila njegova, ona kaže me, Klaude, i tebe je rekao da dođeš. Odem ja dole, počeo sastanak i priča o tome, znaš, kako obezbedio sredstva za sve, za ostale plate, da se plate radnicima. Ja sam stvorio takvu proizvodnju. Imao sam kadrove, da vam kažem, srpski kadrovi su bili jaki kadrovi, nema tu šta. Stvorio sam proizvodnju da je moglo da primaju ljude plate dobre. I tad su rudari, pravi rudari koji su bili, imali su 2000 maraka. Znači, dok je u Leposavići i u Kišnicu nisu mogli da zarade ni 150 maraka. I desilo se sada, pošto je bio konkurs kod mene otvoren za rudare, da napuste oni, zaključuju knjižice i dolaze u stari trg da radi. Jesi se žalio Miloševiću, šta ti radi? Nikola Šajinović, kojeg ne žalim što je tu, gde je? Jer on je lago Milošević. On i Vojo Živković i onaj, to su lagali, to mi je žao, jer Milošević je bio... Po mojoj oceni, da vam kažem iskreno, jedan veliki jer on nikada nije rekao iživljavajte se na ovo, nego kaže svaki onaj Albanac, šiftar u stvari, koji želi da radi, da pustite da ga radi. I ja sam to sprovodio, da razumeš. Ali oni nisu teli, molim lepo, izuzev ovoga koji je došao u situaciju da radi, a to potpisao kako potpisao. Kad su oni... Taj sastanak smo održali, on je rekao, svima isto plate. To je iz budžeta. Ima li neko da postavi pitanje? Ja sam digao ruku, imam ja. Kaže, opet ti. Pa rekao, čeka bre, direktora, zašto opet ja?
Jeste vi pitali, je li ima neko? Ja se javljam. Rekao, ja vas pitam, je li ima rudnik na površini? Kaže, ne znam, nema. Pa onda će da teže svi iz jame da izađu na površinu. Ako je ista plata. Ajde, kaže, za rudare nek bude 15% više. I dogovorili smo se, oni se obradovali, oni što sve treba da dobiju po 15% više rudare i te stvari. Ništa, čutio sam, izašao i kad sam otišao, ja sam mojim rudarima dao 45% više. Ja sam imao na računu pare. Međutim, moj finansijski direktor pogrešio pa uzeo pare od ove što došlo iz Beograda. Nama nije trebalo te pare da usimamo uopšte, smo imali naše na knjižnicu, na računu. I sada on zove, pita njegovog zamenika, jesu svi primili plate, jer su zadovoljni. Kaže, Boga mi, nisu primili radna zajednica, nije primio transport, nije primilo ovo. Društvena ishrana, kaže, jer me Klaud podelio 45%. On je, kaže, sad će kad. Dolazi on 4. januara. Ja sam sa čvrstom namerom seo do njega. On ima one zamenike Vasiljevića i još jednoga. Finansijski mu bio Vasiljević, ja sam seo do njega sa leve strane. I rekao, hoću ga udarim koliko god mogu jako. Rekao, zatvorit će me mjesec dana, dva mjeseca, ali da se spasi trepče tako zijančara. Vasiljević mene kaže, pa čekaj, to ja sedim tu. Pa ako se venčano za ovu stolicu. Kaže, nisam, ali ja sedim. Pa sedi tu, do mene sedi, a ja imam moju nameru. I kad je on došao, ušao tamo da držimo ono sastanak, za opšte čudo, svi su ustali, sve direktori bili, direktori Orla. Jedino sam ja sedeo. Nisam ja učenik, bre. Priča sve to kad je došlo na treći tačak raspodala ličnih dohodaka i on kaže, je li ti? Ja ustanem, izvolite. Kaže, zašto si ti dao 45% tvoj? Dao sam jer to su oni zaradili. I on kaže, Jelice, daj mi telefon Šejnovića. I ona mu poslije izvjesnog vremena, taj telefon je bio u kabinetu gdje smo držali sastanak. Odmah samo jedno, 2 metra od njega gdje držao. I on kaže, Nikoli, kaže, znate šta on... Gospodine, mi smo gostavljavali sa druža, ali gospodine, ja sam Klaudom, ne mogu da radim i ovo, no, gore, dole, rekao, ništa, doćiš ti vama da sedneš. Pita ga Šejnović, kaže, gde je on, kaže, evo ga ovde, daj mi ga. Ja odem, uzem telefon, izvolite, druže ministre, pa znaš, kaže, Klaude, treba da se slažete, treba ovo, treba ono, rekao, slušaj bre, da ti kažem, druže ministre, ovu elementarnu nepogodu, ko odmah ne uzneš odakle si doveo. A rekao, ovo je zlo, ovo će potopiti rudnike, 100 tek si rat imamo, vidim. On trči da mi uzne telefon, da dalje ga ne napadam, znaš. Sam rekao, beži bro, rekao, čoveče, da završim, jer sam dirao ja tebe. I on je otišao, ja sam završio razgovor, dođem da sednem, i on onako uzrujan, kaže, gospodo, ja nisam dalje sposoban da nastavim sastanak. Završavamo sastanak. Ja kažem, hvala Bogu, jedan put da ga završite na vrijeme. Šta se desilo na kraju? On je došao, pokušao da mene postavi za direktora instituta, da me mikni Starog trga. A izvini, ja u institutu nisam nikad radio. I ja da budem Ljubu Ređiću, koji je bio direktor i on i Pejčinović, da ja budem njima direktor, to nema smisla. I ja nisam teo da prihvatim i onda došlo je gore da držimo sastanak gde nas 10 direktora, kvalitetnih direktora, svi smo rekli nećemo da radimo sa njime, on ne može, ne ispunjava uslove. Međutim, Šejnović je dao podršku njemu. Ali za to vreme, pošto sam ja imao vezu sa Miloševićem, naredio je Goranu Milinoviću
i on ima u kabinetu nikako McLeoda da ne prihvatite. Ni slučajno da dođe kod Miloševića. Ja sam imao i njegovu specijalu, imao sam sve, ali uvek kad zovem, uvek zauzet, uvek ovo, uvek ono, ništa ne može daš. I ja onda, mene su zvali u Prištinu da idem, došao Pera Čulić, kaže da ti damo platu i stan, trosoban stan, da ti damo u Prištinu i da dođeš da radiš u Kamenu. Ja sam bio direktor, mogao sam da imam sve. Iskreno vam kažem, ništa nisam, ni jedan ekster, gde sam radio, nisam odneo u mojej kući. Nisam. Čak sam se i borio protiv određenih koji su to radili. Ali je bilo bez uspeha. Jer da vam kažem iskreno, niko nije voleo da mu kažeš istinu. Oni su se bogatili pare koje su dolazile. Ona su dolazile su recimo za opštinu Mitrovicu, za opštinu Zvečan, dolazili su. Ti ljudi su, umesto da se da sirotinji koja je tada bila, oni to ništa nisu ispoštovali, nego su samo za sebe uzimali. I to je dokaz, skupili su stanove, mnogi su kupili u Vrnjačku banju, u Beogradu, u Kraljevu, u Podgorici, i da nisu, čak sam čuo da su kupili čak i u Englesku i određene stanove. To je bilo bez ikakvog stida i morala su to radili. Narod se našao bez nađu. Ne zna kako da se hodi. Ne zna, da vam kažem iskreno. Ja jednom prilikom sam bio kod Marka Jakšića, pošto mi zet završio poljoprivredni fakultet, da ga molim da mu pomogne. I u razgovoru on me ispoštovao, negde oko 40 minuta smo razgovarali. Došla je jedna žena i kucala na vrata i pomolila se na vrata i kaže... Marko, kaže, izvolite, šta ste hteli? Kaže, Marko, došla sam, kaže, da tražim da mi pomogneš, troje dece imam nezapošljene, verujte da nemam leba da jedem, leba nemam od dede. Kaže, ja sam tu lekar, kaže, ako ima neka, da si slomljeno nešto i te stvari, ja sam tu da ti pomognem, a to ne mogu.